senses. I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi videoklip. Moje ime je Lanuto i nastavimo naše samostalno preživljavanje koje smo počeli na kanalu koji se zove Balkan YouTube. Sad ljudi da vam kažem. Sjedi bre tu, tako je. Tamo mu je kućica, ali neka ga sad ovdje. Znači ljudi, meni je pola stvari nestalo, tako da sam ja morao da uđem u novi svijet i isto ovo sve da pravim. Samo što isti materijal sam skoro skupio, samo što sam napravio malo drugačije od istog materijala. Znači sad sam rešio da vam pokažem sve ovo što sam napravio, ali verujte mi ljudi, ništa nije u kreativu. Znači ozbiljno vam kažem, sve sam ovo skupio. Ali ljudi, pre snimanja, kad sam se spremao da snimam, ubili su me fajtaši. Sad ću vam pokažem to mesto. Ljudi, u komentarima mi napišite kako bi ja mogla da vam dokažem da nisam išao u kreativ, da bi mi vi verovali, znači kako da vam dokažem. Samo u komentarima napišete, ja ću da učinim sve da vam pokažem to, znači iskreno nisam bio u gameu. Znači ono ista kućica, samo što je baš mnogo manje. Pogledajte koja ista je kuhinja, a kolika je bila. Vidite ovdje čak bilo i ovo, znate sve šta je bilo. Znači ovo je uglavnom sve isto. I kada vam budem ostavio download link od ove mape, imat ćete tajnu misiju, a to je da pronađete moju tajnu prostoriju gdje sam ja stavio moje dragocene stvari, to jest dve stvari, znači nema veze, mnogo sam potrošio obsidijana, to jest tamo, sad ću vam pokazati gdje sam se spanao, samo da vam ispričam. Znači, teo sam tamo da napravim portal, vidite tamo, ali nemam obsidijana. A pitate se čime sam iskopao, ja sam našao i dijamante, znači ljudi, našao sam dijamante, što je ekstra, znači ekstra je to za mene, jer ja baš kad nađem dijamante, ono, ko da sam kralj. Znači, evo, imam ovdje dva i ovdje dva. A potrošio sam diamond pickaxe tako što sam baš dosta kopao, istraživao, znači ljudi, ne bi ja mogao sve da imam ako ne kopam. A ljudi, sad ću vam pokažem gdje sam se spanovao. Vidite tamo, skroz tamo, znači skroz tamo. Tamo sam se ja spanovao i onda sam video ovu planinu, povećao sam baš dosta čanko, ono, bagovali mi, znači ljudi, znate i sami. I video sam ovo ravno mjesto i rekao ajde tu da počnem. I ja sam sve u suštini napravio kao što je bilo, samo što nema one dve kuće, nema onakav rudnik, znači nema te dve kuće, ali od tog materijala, znači ja sam skupio potpuno isti. Ja sam rešio da napravim ovo za chestove i tamo napravio sam item frame-ove. Znači ljudi, nemojte mi verovati, ali ja mogu da se zakunem da nisam koristio ništa, ama ništa iz game moda. I to je bilo to za ovaj videoklip, samo sam te da vam pokažem i sve ove stvari.